u salonu Muzeja savremene umetnosti imali smo čast da ugostimo Aleksandru Ajduković. Naime, ja sam već dugo želela da je prikažem i predstavim. Uvijek je to bio malo problem kako i šta, pošto je ona dosta ovako različita i disperzivna, mislim u pozitivnom smislu. Kada sam je pozvala prošle godine za izložbu, Aleksandra je imala neke izvesne ideje ili nove cikluse koje bi pokazala. Međutim, u formi toga nekako smo ipak zaključili da bi tu trebalo još izvesnih dodatnih materijala i više toga da se predstavi, kako bi se ukazao na njen kontinuitet u radu. I to je negde bila moja ideja, upravo da prikažemo i ranije radove. Dakle, ovde ćete videti radove što vidite iza vas, Tigrice, recimo ovu seriju Tigrice ili Kineze ili slični, ili one žurnale, to su radove koji imaju i 5 i možda skoro čak i 10 godina. Mislim da po Tigricama je Aleksandrija je najpoznatija, to je ovako bio dosta popularan i nekako ove Tigrice su potpuno ušle u taj domen, da tako kažemo, modnog žurnalizma i tako se to izvesno vreme i predstavljalo. Tako da ova izložba nema, da tako kažem, ujednačenu temu ili tezu, ali zapravo na vrlo specifičan način koncipira portret autorke. I to je, mislim, u stvari negde promišlja šta je u stvari Aleksandrija, kako ona radi, šta je fokus u istraživanju i u stvari ono što je ključno za nju i što sam ja mislila da je jako bitno, jer nisam to možda doživljavala toliko na njenim skorašnjim izložbama, to jest ovim nekim prethodnim u stvari izložbama, da se ona u stvari mora pokazati u tom odnosu različitih medija. Dakle, meni je bilo vrlo karakteristično, pošto je Aleksandrija, to jeste sve photography based, znači sve se odnosi na fotografiju i kreće od fotografije, ali sve više ulazi u promišljanje, dakle, videa i filma. Dakle, ovde imamo i 16-milimetarski film, imamo digitalne fotografije, imamo polaroide, imamo ove što ja zovem video vinjete, imamo knjige. Dakle, čitava ova izložba No Name Riviera je zamišljena kao nekakav izvestan mali medijski spektakl i mislim da Aleksandriju morate tako promišljati. Aleksandrija čak i piše, recimo, izvesne pesme, ali to je sad neka druga priča. Nisam to rekla da ovako ukažem na, kako da kažem, renesansnog čoveka, nego upravo na tu potpuno lakoću prebacivanja iz jednog u drugog medija, gde u stvari se uvek odnosi i kreće od tog fotografskog pogleda ujednačenog koji se fokusira na pojedinca, na osobu. Dakle, ona je, mogu da kažem, u stvari vrlo ima odnos karakterističan prema portretima i prema detaljima i prema individuama. Dakle, to je to slikanje drugog kod Aleksandrije vrlo ključno. To nisu, da tako kažemo, ti možda više konceptualni fotografski ciklusi, možda je ove i ovde konceptualnije, to će Aleksandrija dodatno i pokazati, već upravo je Aleksandrija za mene to neko beleženje studija kulture ili izvesnih, dakle, kulturoloških modela koja kreću iz fashiona ili možda preciznije reći odevanje, jer se Aleksandrija ne bavi tim, da tako kažemo, situacijom nekog, da kažemo, individualnog, modnog, da tako kažemo, stanja, već više odevanja i izvesnih detalja, što možete videti na ovim polaroidima. E sad je to isto zanimljiva priča gde zaista Aleksandriju posmatrate u tom fotografisanju izvesnih modela ponašanja. I upravo je tako, morate i sagledati. Meni je bila zanimljiva i ova, kada vidite ova polaroide, njen odnos prema detaljima. Dakle, ovi polaroide se zovu Black Front Peeping 2, znači to je ovaj kad se ona fokusirala ili lovila te žene koje imaju crne cipelice sa otvorenim prstima i intervjuisala ih je da vidi gde su one to kupile. Dakle, to sve ulaze u jedan domen i onako duhovitog i humoreskog, onako ima tu nedopadljiv humor iza svega toga, ali u stvari taj odnos prema detaljima je ključan i kod onih njenih ranijih radova, što ste možda već videli, kape kod muškaraca, brkovi kod muškaraca, naočare kod muškaraca. Dakle, to sve je u onaj neki ili podsvesan odnos naš prema odevanju ili, mislim, negde i možda i svesan, ali u stvari u tim detaljima se otvaraju one šire
šire analize koje se kriju iz Aleksandrije, dakle to nije samo, da tako kažemo, faktografski ili onako neko decidirano, to jeste, da tako kažemo, hunting ka tom nekom specifičnom detalju, ali u stvari unutar slike vi iščitavate mnogo više toga. Dakle, kada vidite tigricu, vi vidite jasno da je to, dakle, da je fokus na animal print, na taj, da tako kažemo, detalj ili taj objekat, ali sve okolo u stvari mnogo više učitavate. Način frizure, odevanje, gde ona stoji, a kroz to u stvari učitavate jednu, da tako kažemo, ne samo ukus individue, a odnosno kroz ukus jednu i socijalnu situaciju iz koje dolazi, kulturološki milje i sve to dalje. Vi ovde vidite, dakle, imamo tigrice, imamo kineze ciklus, ovo su anonimne donatorke, imamo slične tu prikazane, dakle upravo je negde bila želja da se kroz različite medije, recimo slične su naravno u fotografskom maniru, ali ovde smo ih prikazali kao slajdove, da upravo se negde ukaže na tu disperzivnost i na to lako promišljanje. I onda bi se dovezala na to, vi ste sada već videli dosta izložbi i dosta postavki, upravo kroz ovaj ciklus dobrih navika, i to je ono što je zanimljivo, što mislim da vas upravo ovakav jedan projekat uči da posmatrate postavke izložbi. I ja nekako se sve više susrećem sa ljudima koji ne umeju da posmatraju postavke, i meni to uopšte nije jasno kad mi dođu na fotografsku izložbu, a pritom moram da kažem da su možda i profesionalci ili učeniji ljudi, pa čak i umetnici, pa kažu što si to digla ovako gore, ili zašto si sad stavila kolor pored crno-bele fotografije, ili zašto si sad ovo stavila, a govoriš o jednoj fotografskoj izložbi. Tako da mora tu negde, same postavke su otišle dosta daleko, i mislim da upravo u fotografskim izložbama, danas ćete, ovo je već druga koju vidite, da je dosta ovako različita, i vidjet ćete i treću, dakle, videti potpuno jedno osobeno koncipiranje zapravo samih izložbi, koje zapravo trebaju da ukažu na narativ, dakle na osobeno čitanje linearno. Tako da mogu da kažem da upravo Aleksandrija koja kreće od fotografije, njena izložba je dosta u segmentu filmskog čitanja. Ona kreće, vi se ovde kao što kad prvo uđete, vidite se sa jednom možda krupnim kadrom tigrice, koja se možda može i oslanuti na taj filmski krupan kadar, kao zapravo zamrznutu sliku, jer film naravno se bazično, kreće od neke fotografije ili možda zamrznute slike, i onda zapravo imate ove video vinjete, ulazite u video, dalje se raspršava tema, onda se opet vraćate na neki drugi sadržaj, imate opet polaroide, znači čitava neka dinamika u stvari je isparcelisana od različitih segmenata, ali zapravo vrlo konstitutivna i nekako dobro ukazuje na jednu celinu, na jedan opšti pogled. Znači, kao i film, vi u stvari imate jednu situaciju opšte pogleda i specifičnih, dakle, unutar specifičnih, dakle, ukazana detalje ili, da tako kažemo, te osobene kadrove. Evo sad, Aleksandrija, možeš da kažeš nešto o tigricama i onda možemo da se nadovežemo na anonimne donatorke. Ovaj rad tigrice i ovaj rad Animal Print Region, to je jedan rad, ali je na ovoj izložbi lepo prikazan taj kontinuitet. Ovo je kao za ove koji imaju manje strpljenja i pažnje, pa samo letimično da pogleda, ovo koji ima strpljenje i pažnje da gleda sve, to je takozvano sve u ovoj sali. I sad, ovaj rad Tigrice, znači to je serija fotografija koja je nastala 2004. godine, i jedan i drugi rad i serija Tigrice i serija Animal Print Region su u stvari iz jednog, u jednom filmskom duhu nastali radovi. Ovaj rad je nastao kao dodatno inspirisan filmom François Truffaut Nežna koža, a ovaj Animal Print Region, on je nekako opet inspirisan Hitchcockom i njegovim načinom na koji prilazi subjektu koji snima. Pošto su, to je u stvari rad koji je sastavljen iz niza tih horizontalnih farova, gde ja prilazim tom toj osobi, i sad ja prilazim, idem tako, hodam, mislim, ne nosim nikakav stativ ili već neki oslonac, nego bitan je i taj organski motiv gde se ja kao osetim u tom kadru. To je isto malo pitanje hajpa u snimanju, pošto sad dosta to moderno da se iz ruke snima.
I taj rad je, znači, inspirisan tim Hitchcockovim prilaženjem objektu, odnosno subjektu snimanja, zato što je on primetio da, mislim, i drugi, ali eto, on je to prvi nekako ustoličio, da je ekspresivnost kod glumca možda nedovoljna i onda pokretom kamere to nadomešta. I onda sam ja to htela nekako jednostavnim pokretima kamere, malo i hipnotičkim, da pokažem u tom radu Animal Print Region. E sad, ovaj rad, ovo je nešto aktualno iz domena self-help arta, takozvanog, to su žene slučajne prolaznice koje se nalaze u Pragu, u Češkoj. One bi trebalo da liče na mene, mislim, ne, nisu baš kao ja, ali tu su negde. Imaju istu boju kose, oči, u visinu, težinu, uklapaju se u taj neki okvir da imaju između 20 i 30 godina i da su obrazovane fakultetski i da imaju neka kao interesovanja u polju umetnosti, sporta. I mislim, to su neke kategorije koje kao su poželjne. E sad, znači ja sam njih slučajno sretala i pitala sam da li žele da učestvuju u ovom radu, ni nekima sam eksplicirala, nekima nisam. One su uglavnom sve bile spremne za komunikaciju i moj rad možda ima neke veze sa, odnosno ima sigurno jeste o komunikaciji, način na koji ja prilazim ljudima i kako se to sve vidi. Znači, one su potencijalne donatorke jajne ćelije i eto, to je u tom radu. E sad, ovo tamo, To smo ja i Una nazvale kineski zid. To su radovi koji se odnose nekog mog pređašnjeg interesovanja o Kinezima, o kineskoj zajednici u Srbiji. Ove crno-bele fotografije su u stvari moji radovi sa fakulteta još i one su, tiču se radnog vremena Kineza. Da bi sad u poslednje vreme ja istražujem kroz medije, filma i videa i fotografija slobodno vreme kod Kineza, odnosno mene zanima da učinim ih vidljivim šta oni rade u slobodno vreme. I onda sam ja otkrila tako jednu grupu kineskinja koje plešu u bloku 70. To je jedna grupa koja je imala 12 članica, onda su one vremenom se desetkovale, odnosno neke su se vratile u Kinu, neke su otišle u Južnu Ameriku i tako i ostalo je 4. Meni je bilo bitno da zabeležim taj ples u tržnom centru, iako one ne plešu inače u tržnom centru, sad plešu na Ledinom, na Surčinskom putu, zato što je filmičan, fotogeničan taj ambijent i to jeste ono gde su one preplesale, a jeste kulturološka stvar za Kineze, oni stvarno svi plešu na trgovima i to se zove ples za trgove. A ovde ovo konkretno što vidimo, to je ples menopauze. Oni plešu nekad uz tu kinesku tradicionalnu muziku, a nekad i uz zapadnu ovu, takozvanu, uz Madonu i tako. Ovo su kineskinje koje, one se nalaze u Jokinom grabu, to je jedna polukultivisana banja kod Bogatića, gde one tu, mi sad vidimo kako uživaju u toj toploj vodi. Znači, dobro, sad evo da kažem da mi trenutno snimamo neki dokumentarni film koji se bavi Kinezima, odnosno kineskom zajednicom u Srbiji. I između ostalog i smo otkrili eto, taj fenomen da oni idu po tim nekultivisanim banjama i vole tu da sede i da uživaju. Da, ovo je isto neki Kinez koji jede jaje, inače dosta jedu jaja u tim banjskim kompleksima. Da, u stvari ta duhovitost kod Aleksandrije koja se može videti u njenim fotografijama, jer uvek postoji ta neka tema, da li ona zapravo ismejava ljude ili ih afirmiše. I onda uvek imate tu neku dvosmislenu situaciju oko toga. U stvari, neki ljudi se pitaju, pa možda je to malo ovako, ne znam, onako neka izvesna parodija na nešto što jeste. Naravno, postoji izvesna mala parodija, ali kod Aleksandrije u stvari više taj afirmativni doživljaj nekakvog i običnog čoveka u stvari fotografišući taj svakodnevnicu ili situaciju ponašanja unutar savremenosti koji u stvari u kome ulazi, u koji se inkorporira taj, da kažem, jedan
jedan dopadljiv humor, naravno, jer u stvari sama Aleksandrija je uvek na jednoj onako hlackalici, ona zapravo voli uvek te graničke situacije i po njima se i kreće. Mislim, ona u stvari učestvuje u svemu tome, tako se i ponaša i voli izvestan jedan taj pomalu i trash estetiku, mogu da kažem, da onako, ne kao da voli, nego, mislim, to su te situacije gde mi svi nekako učestvujemo i prisutni su, ali u stvari ih ne primećujemo, mislim, u nekom našem ponašanju ili izvestno ne znam, odevanju ili u stvari tom nekog, kažemo, ono silent ponašanju. Tako da u stvari u ranijim radovima kao što su tigrice ili možda slični, vi ćete videti taj odnos kao izvestan photo hunting, znači gde ona lovi te osobenosti koje hoće da fotografiše, da li je to deo odeće ili zapravo tu neku individu, a onda u kasnijim radovima kao što su i ove anonimne donatorke, ali i regional animar print, ona ima tu upravo egzibicionizam i izvesnu participativnost. Dakle, onda tu u stvari ulazi u taj sadržaj, deluje sa njima, a znači kad ulazite i delujete, onda morate i vi da preuzmete taj model ponašanja da bi te ljude nekako opustili, pridobili i promovisali na kraju krajeva i to se možda upravo vidi, dakle, u tom segmentu snimanja, dakle, kao što vidite, regionalan animal print i vidjet ćete telekineza i tigrice, kako smo ona na pristupa tim ljudima i u stvari lovi taj detalj, ali na taj način, kao što je spomenula Hičkok, ali sad ovde možda drugačije, ona pravi jednu, kako da kažemo, fotografsko pozorište ili taj stvari ambijent koji te uvodi u specifičnost. Neka izvesna participativnost se upravo vidi u ovim radovima kao što je ovaj, što su polaroidi ovih, gde je taj u stvari odnos između slike i teksta, koji je kod Aleksandrija dosta zanimljiv i u nekim radovima ona to zaista upotrebljava, dakle tu vrstu, ovde imate intervjua, znači ona prilazi ženama, intervjuiše ih gde su kupile te cipele, dakle to je jedan vrlo duhovit, ovako kažem, rad i manir i zapravo spontan, jeli, u nekom ovako dnevnom ambijentu i okruženju gde oni odgovaraju gde su kupile te cipele i tu se vidi ta participativnost, dakle gde ona sad upisuje. Dakle, da sama fokus možda i nije toliko u fotografiji, nego u stvari na toj izjavi. I onda se negde može videti i kod, u Aleksandrijinom smislu, ako smo spomenuli već taj humor, on je u stvari uvek između, znači, između, da tako kažemo, dopadljivog i pomalo i bizarnog na neki način. U stvari, neke stvari koje kod nje možete da otkriju dosta možete da u stvari proučite kroz Dianu Arbus ili u stvari možda i u stvari upravo njenu profesorku Lionel Model, čini mi se, koja je u stvari ključnija u tom smislu fotografisanja scena sa ulica, dakle, taj everyday street life, a možda o nekih domaćih zapravo situacija. Meni je to zanimljivo zato što u stvari Diana Arbus je uvek išla ka identitetima ili tim individuama da snima, ali sama pozadina okolo nije joj bila zanimljiva. Zatim tu je i njujorška ova umetnica koju si spomenula. Helen, da. A onda od nekih domaćih aktera, tu je možda, mogu da kažem, upravo dokumentarni film, jel tako, možda možemo kažemo taj Želimir Žilnik, možda i Dragan Petrović, koji je ovako dosta uticao na tebi i čiju ćemo izložbu imati sledeće godine u salonu takođe. Meni je uvek zanimljivo to spomenim kako se Aleksandrine ove polaroide i Dragana Petrovića, sad je to odjednom ovako, znate, počelo da se vrti po društvenim mrežama, iako je Dragan Petrović 15 godina već na sceni, onda su ga, mi to zovemo hipsterski fotografi, odjednom provalili i onda je došlo do toga kao da, da, hipsterski fotograf su ga odjednom provalili, došlo je do toga da je on odjednom ovako bitno provaljen, da te kažem, u poslednjih godina, a da se u stvari njegov kontinuitet uopšte nije se obraćalo pažnje na to. To posmatram iz ovih novih generacija koje tako samo preuzimaju fotografiju, a zapravo ništa okolo nje same ih ne zanima.